Ko gde gleda, paori u nebo. Posle dugog sušnog perioda, u posljednja dva meseca je u Vojvodini mestimično bilo padavina. Za pšenicu ipak nedovoljno. Kiša koja je padala nije uspela da nalije zrno i prinosi će ipak biti manji. Ono što ja mogu da procenim, popravilo se stanje posle ovih kiša koje su pale u zadnjih dve nedelje. Međutim, siguran sam da će od 15 do 20% da bude umanjen prinos u odnosu na prošlo godinu, ali je to možda i neki prosek u zadnjih deseta godina, jer prošla godina je bila neponovljiva, ja mislim, za nas poljoprivnike. Svi su imali jako dobre prinose. Pa ova godina je vrlo teška. Od samog početka do, evo, samo kraja. Kraj će biti za možda desetak dana, će skrenuti u pšenicu. U ječmove se već ušlo, ali je proizvodnja ove godine jako teška. Znači, kad krenemo od repromaterijala, korova, bolesti, štetočina, evo do dana današnjeg, neizvesnost, cena na kraju. U pojedinim slučajima se loši vremenski uticaj na prinos mogu preduprediti dobrom agrotehnikom. Takav je primjer baga Bačkog Gradišta. Mi smo đubrili, kao što sam pomenuo, na osnovu analize zemljišta koji radi NS institut u Novom Sadu i shodno tome njihove preporuke uvek smo poštovali i na osnovu toga smo i đubrili. Znači, nikad nismo bacali ni manje ni više, nego baš onoliko koliko treba za pšenicu. Tako da, jedan od razloga što je pšenica ovakva je hrana, naravno. Ako ne date hranu, ona ne može ni da da nešto. A to nešto je prinos. Ovo je bilo jedno od najsušnijih proleća koje poljoprivrednici pamte. Najmanje kiše je palo u martu mesecu. Žetva pšenice, sa nadamo se makar prosečnim prinosima, bi trebala počne za manje od dve sedmice.